in the morning and my heartbeat is out of control. 10 minutes until boarding feels like I'm about to explode. Time for the ride up. Tension starts. Ajde, pričaj malo. Kažemo, ćao, ćao. Kako se zoveš? Aleksandar Ražić. Aleksandre, za šta si se spremio? Čemu ti kajševi? Evo ovdje ima neka kaciga i to. Šta ka planiraš? Neko folklor sada idemo. Eto! Folklor krećemo. Da, idemo, skačemo s 3000. Ajde. Sad skačemo iz aviona, je li tako? Tako je. 3 km? Tako je. Za sada, možda neki put. Možda i više kasnije, da. Ovo je za početak. Recimo, otkud ti ideja da skačeš? Nije baš da ono ljudi ustanu ujutru iz kreveta i kao, sad bi ja mogao da odim da skočim. Kako ti to? Nije baš tako odlično. Adrenalinski zavisnik. Tako da, ovo sam hteo odrediti uredim i eto, sad bi se ukazala prilika, tako da... Evo nas na aerodromu, za otprilike 20 minuta vidit ćemo se gore na 3 km, pa vidimo se u vazduhu.
Jesmo pričaj sada kad se... Tako je. Sada pričam, osim kod ove pedovice. Vrhus je ponovljivo. Ponovljivo, da li sve više žive. Jeli. Da, jeli, pa nešto. Koji ti najbolji deo je? Ne znam, slobodan pad, ubedljivo. Ubedljivo ne ponovljivo slobodan pad. Kakav adrenalin. Tako šta? Svaka čast. Hvala. Svaka čast.